Majka! Šta je? A šta nije u redu sa mojim udvaračima? Što? Šta fali Banetu pilotu? A mama švaler, šta će mi švaler? Bre, ima žensku na svakom aerodromu na svetu. Šta fali Saši Ajtijevcu? Ajde, kaži. Šta mu fali? Mama igra igrice ceo dan, njemu se draži igrice nego da bude sa mnom. Bane, kuvar i onako ne znaš da kuvaš. Jeste, da kuva ceo dan pa da se ja ugojim da budem komečka Božana. I koji je zaključak? Ne znam. Eta, njima ništa ne fali, a tebi mnogo fali. Šta mi fali? Daska u glavi.